hvala Željko. Stop internet nasilju, baka prase, puši k***c. Željko svaki dan mora da se izbori sa najmanje 10 maloletnica. Ali ovaj kraj. Hvala Željko. Stop internet nasilju, baka prase, puši k***c. Bapa kuracu. Predobro, brate. Tek. Laj kako voliš Željka. Lajko se. Jesi ponosan na mene, refreshuj te da vidim kako grme pregledi, brate. Hajde vidimo i komentare. Samo u real time-u, u real time-u 166.000, by the way. Bože, gospod. Skoro pa duplo. Samo napravo, daj da vidimo recent komentare. Dašo, ne volimo te. Šarki pokidama, s noge si puškar. Ne, brate, ne, iskreno. Šarki carry ovo, brate. Brate, baš si se pocijemo, znači, za dokumentarac, ali vredele. Baš. A mogao sam još više, brate, da izeditujem bolje, brate, ali jebi ga izdeštavao. Ne, ali, mnogo mi se sviđa, da, mnogo mi se sviđa što na fin način, kroz komediju, je predstavljena istina i ono što se zapravo dešava. A da, ono moje. Mnogo, mnogo dobro određeno. Ovo mi je drugi kanal, ljudi, zato nisam subon. Grično si me obijebote.